U teškoj nezgodi kod autoputa nije imao vezan pojas. Dete nije bilo vezano. Sa prijateljem otišao u smrt, nisu bili vezani. Svaki put kada sednemo za volan, učestvujemo u trci. Ne u trci za brzinom, već u trci za životima. Vezivanje pojasa nije samo zakon. To je pitanje života i smrti. Šta je cilj? Nula poginulih na putovima. Na putu do nule, vežite se. Agencija za bezbednost saobraćaja.